Vidite, stari gospodine. A sada vas molim da... Sa njima bio, bez njih. Znam, ali nije. Ovde nema izbora koji se mogu smatrati fer i slobodnim. Ako ovu borbu ispustimo, nikada više izbora neće ni biti. Verujte mi. Hvala lepo. Meni ćete sada. To je ono za što smo mi štrajkovali glađu u ovoj zgradi iza. Danas ne samo Evropa, nego cela planeta zna da smo uhvatili lopove u krađi. Što se tiče zahtjeva nije ni očekivano da ispune, ali ovo je proces koji traje i koji će trajati. Sloboda se ne osvaja lako. Ta bahatost, ta sila koju su stekli ovih godina, naravno neregularno, jel? To je ono što njima daje moć. I teško izboriti se s time kad nemate ni jedan medij na svojoj strani. Jednostavno neću da se pomirim sa tim da ovako živim, nego se nadam nečemu boljem.